Euroregion Niševa ima čast i zadovoljstvo da bude deo povezanih događaja, konferencija, seminara, studijskog putovanja, skandinavske grupe koju čine političari, privrednici i eksperti iz projekata prekogranične saradnje iz Švedske i Norveške, koji od 31. oktobra do 2. novembra borave na teritoriji Euroregiona Niševa, odnosno posetiće Beograd, posetiće Belu Palanku, Pirot, Slivnicu i Sofiju. Izabrali su Euroregion Niševa kao mesto svog studijskog putovanja, jer u poslednjih 10 godina Euroregion Niševa je prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona kao lider prekogranične saradnje u ovom delu Evrope i oni su smatrali da treba da sednu sa nama zajedno za stolom i da razmene znanja i iskustva koja mi imamo iz prekogranične saradnje u ovom delu Evrope zajedno sa njihovim znanjima koja su mnogo sadržajne i bogate i za nas jako važna za budućnost teritorijalne prekogranične pre svega saradnje posle 2020. i novog saziva Evropske komisije. 2021. se završio jedan finansijski ciklus, sećate se tokom ove godine su održani izbori za nove organe Evropske komisije, Evropske unije, očekuje se novi saziv Evropske komisije koja će definisati svoje prioritete i mi koristimo ovaj period upravo da razgovaramo o temama koje su za nas jako važne, a to je regionalna saradnja, kohezijona politika, prekogranična saradnja, zato što smatramo da je to u stvari pitanje od izuzetne važnosti i značaja za budućnost integrisane Evrope, ali i čitavog ovog prostora, jer upravo više od 70% zakonodavstva Evropske unije odnosi se na pogranične regione i na regionalnu politiku, a posle poljoprivrede kohezioni fond je najveći fond evropski koji se izdvaja za projekte i programe prekogranične saradnje. Znamo šta oni mogu da čuju o funkcionisanju i rezultatima Euroregiona Niševa. Šta je ono što vi od njih konkretno možete da čujete i naučite? Mi ćemo danas pre svega imati priliku da pokažemo ono što smo mi radili, šta je radila Bela Palanka, Dimitrovgrad, Pirot, Babušnica, tokom ovih prethodnih 10 godina iz projekata prekogranične saradnje. Naravno, oni će predstaviti i svoje iskustvo i svoje projekte. Hoćemo da učimo od njih, kao što i oni hoće da uče od nas, razmena ideja i ono što je najvažnije, transfer znanja i povezivanje zajedno sa drugim regionima i oblastima prekogranične saradnje koji su za nas interesantni, su jako važan deo procesa sa rada Euroregiona Niševa, zato što Euroregion Niševa u stvari predstavlja platformu za saradnju svih opština članica, ne samo srpskog dela Euroregiona, već i bugarske strane. Sa bugarske strane mi ćemo obići Slivnicu, obići ćemo Sofiju, Slivnica kao jedna od opština koja takođe ima veoma značajne projekte prekogranične saradnje, bit će domaćin u subotu delegaciji iz skandinavskih zemalja. Ali kažem još jednom, Euroregion Niševa je tokom svojih prethodnih godina uspeo da izgradi jednu mrežu prijatelja, saradnika i ovo je jako važno i dragoceno ne samo za ovaj deo Srbije, već uopšte za programe prekogranične saradnje, transnacionalne i regionalne saradnje na prostorima Zapadnog Balkana.